Dobar dan i dobrodošli, poštovani gledalci, na naš kanal. Evo, danas smo u gostima kod profesora doktora Svetozara Radišića, a on je gost u našoj emisiji. Gospodine Radišiću, dobrodošli u našoj emisiji. Bolje vas našao. Gospodine Radišiću, evo i prvo pitanje za vas. Bili ste vojno lice u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, znači u Jugoslaviji staroj. Da li možete da vam kažete koja snaga te armije je bila i kada je ona, u kom periodu je ona bila najjača snaga te armije? Pa ja sam o tome koliko je bila snažna Jugoslavenska narodna armija isto čitao koji su i ostali. Znači, ja sam bio u njoj, ali vi kada ste deo neke organizacije, imate informacije iz organizacije, mi se time nismo bavili. Ali je bilo zanimljivo te kada je raspadnuta ili kada su razbili SFRJ, onda su se pojavili mnogi tekstovi o tome kolika je bila jaka ili snažna Jugoslovenska narodna armija. Iz nje se to videlo na neki način. Naprimjer, imali smo jako dobru ratnu mornaricu, imali smo i svoje brodove, imali smo svoje podmornice, imali smo snažno ratno vazduhoplovstvo jer smo imali i svoje avione, dakle čak između ostalog Galeb, Super Galeb ili recimo Orao i tako, da ne pričamo o manjoj avijaciji, o poljoprivrednoj i sličnoj, koji se isto mogla koristiti u ratu. Imali su izuzetno kvalitetne tenkove i bili smo poznati po prodaji naoružanja. Kad je neka zemlja sposobna za proizvodnju naoružanja i za prodaju, onda to govori o njenoj moći. Dakle, definitivno izuzetne službe poput tehničke službe, izuzetno sposobne lekare koji su bili okupljeni na Vojno-medicinskoj akademiji, izuzetno veliki broj inovatora. Dakle, mi smo stvarno spadali u tehničkom smislu u svetski vrh. Dakle, mi smo jednostavno kao armija uspevali da budemo na samom vrhu što se tiče te sada nazvane IT tehnologije. Dakle, mi smo među prvima u svetu imali računare i to vrlo kvalitetne računare. Tako da, kada govorimo o snazi armije, mogli smo to i na neki posredan način da shvatimo da imamo jaku vojsku. Ali onda su došli i ti podaci koliko je jaka i naravno svrstali su nas u četiri najjače armije sveta. Dakle, kad to se govori, onda stvarno smo bili snažni od svih okolnih armija. I budući da smo živjeli u vreme hladnog rata i onog balansa između istoka i zapada koji su činili NATO i Varšavski ugovor, moglo se naslutiti da niko ne bi mogao da nas napadne osim ukoliko nema iza sebe ili Varšavski ugovor ili NATO. Dakle, jedna moćna armija kojoj sam pripadao i da nije bilo političara koji su odlučili da ne postoji više SFRJ, a samim tim da ne postoji Jugoslovenska narodna armija, verovatno bismo predstavili ovako baš pravu respektnu vojsku i dalje. Dobro, a kažite mi, da li govori taj podatak da je ta armija imala i taj odeljak koji se navodno zvao 369, koji se je bavio tim fenomenima, nekim parapsihologičnim fenomenima, da li je to dokaz bilo da je ta armija bila jaka? Znači, ja ne verujem da danas ima takav odeljak u Srbiji ili u bilo kojoj bivšoj republici Jugoslavije. Znači, jedino je ta stara Jugoslavija mogla da tako neki odeljak... Pretpostavljam da mislite na grupu 69. Da, 69. Ali definitivno mislim da ni Jugoslovenska narodna armija, ni druge zemlje sveta, osim Sjedinjenih Američkih Država i Varšavskog ugovora, i na neki način istraživanja iz vojne oblasti u Čehoslovačkoj
nije bilo tih organizacija. Dakle, to je jedna vrlo izmistifikovana priča o grupi 69. Ona ima i neke pozitivne efekte. Prva stvar je, mislim da su tražili tu grupu i vjerojatno neko potrošio dobre novce oko toga da nađe grupu i nije pronašao. Što bi mogao neko da kaže, toliko su pametni ti ljudi da su uspeli da uprkos, ajde kažem, svih mogućim izviđačima i svim mogućim obaveštajnim službama da se ne pronađe ni jedan član grupe 69 i kaže se on, zvanično on jeste član grupe 69. Ali mistifikacija je potekla tako što oni koji nisu želeli da postoji takva grupa su pisali o njoj. Dakle, ona je postala na neki način važna i javna i još uvek traje taj mit o grupi 69, samo zato što su postojali ljudi koji su govorili o njoj, o njegovom sastavu, o ljudima koji su radili u grupi, o onima koji su stradali. Onda je objavljeno dosta tekstova, pa uglavnom u inostranstvu, u važnim časopisima i listovima, posebno američki, mislim na New York Times, na Washington Post, pa Beobil recimo iz Splita, pa bilo je dosta emisija i na zagrebačkoj i sarajevskoj televiziji u vezi sa tima. Da ne pričam, kad god sam gostovao kod Milomira Marića na Happy televiziji, dežurno pitanje je bila grupa 69. Dakle, ja sam morao da odgovaram na to pitanje, zato što sam pisao neke tekstove u vezi sa tom grupom. A pisao sam na osnovu razgovora sa ljudima koji su tvrdili da su u grupi. Međutim, posle toga je bilo tih istih ljudi koji su rekli da nisu bili članovi grupe. I onda, povezivanje sa vojskom je nešto što je najčudnije u celoj priči. Mislim da je tu doprinos dao Draguška Lajić zajedno sa Milomirom Marićem, jer su tada bili u časopisu Duga. Da nije bilo takvih ljudi poput Milomira Marića, Dragoša Kalajića, Ljubodraga Stojadinovića, onda Bogoslava Stojmenovića Bogija, niko ne bi poverovao da postoji tako nešto u našoj vojsci. Mislim da je nemoguće napraviti takvu instituciju u našoj vojsci. Zašto? Zašto je ona sve vreme pod nadzorom, ona nije samostalna, ne može ni da se zamisli u sadašnjoj vojsci, a i u onom vremenu kada se razbijala i Jugoslovenska narodna armija, da baš u tom vremenu neko formira tako nešto ozbiljno, jer parapsihološki rat jeste ozbiljna vrsta rata. To je isto kao kad bi rekli mi imamo instituciju koja može da se bori u magijskom ratu. Neko tako nešto da oformi, trebalo bi prvo da bude izuzetno kvalitetan u organizaciji, da prikupi ljude koji se razumeju u tu oblast i da ih organizuje i da rade ozbiljno tu dimenziju rata, jer magijski rat je zapravo možda i najozbiljniji, najopasniji rat koji može da se, ajde kažem, izvede. Mislim da sam slušao baš sinoć profesora doktora Velimira Abramovića kada je govorio o takvim sličnim fenomenima. Dakle, da je moguće uticati na ljude, a moguće je uticati, da je moguće uticati mislima, a moguće je uticati. Dakle, kada vi to sve spojite, onda je samo pitanje da li imate nekoga koji je dovoljno moćan da organizuje tu vrstu ljudi. Ja mislim da nismo ne samo moćni, nego nismo ni raspoloženi, a posebno iza tako nečeg ne stoji država. Jer vi ne možete napraviti vojsku sa grupama. Znači, vojska ima određene organizacije, dakle, ima sasvim uređenu strukturu
i ne može da bude grupa nigde, a posebno ne može da bude generalštabu, kako je inače mistifikovano. U generalštabu mogu samo da budu uprave, upravom da budu odelenja, u odelenjima da budu odseci i eventualno neki referati, ali nikako grupe. Tako da je to zaista novinarski određeno. Mislim da su najviše probleme oko toga imali upravo neprijatelji srpskog roda, jer su sigurno zainteresovani da vide da li postoji tako nešto. Što se tiče drugih armija, to je moguće da postoji, jer su čak i američki generali iz KFOR-a, znači sa Kosova i Metohije, govorili kako oni imaju vudu ratnike i kako će se oni obračunati sa grupom 69 2011. godine. Evo, prošlo je 7 godina, ne znam, osim ako se ne računa ljudi koji više ne postoje, a proglašeni su da su članovi grupe, da oni nisu umrli prirodnom smrću. Mislim na Milju Vujanovića, na Milića od Mačve, na Dragoša Kalajića. Ako se smatra da oni nisu umrli prirodnom smrću, onda je možda tu neko nešto uradio. Eto, to je to. A kažite mi, da li vi verujete recimo u crnovitu i belu magiju? Nema šta da se veruje u magiju. Dakle, definitivno magija postoji. Svaki čovjek se bavi magijom. To kad neko priča o beloj i crnoj magiji, to su neke podele, klasifikacije i pravi svaki čovjek svoju klasifikaciju, odnosno koji je ugrožen, on misli da je onda s druge strane crni mag. Ako mu neko pomogne, onda on ga proglašava belim magom. Dakle, definitivno sve što čovek radi mislima, misleno, a to je, misli su izuzetno moćne, može se na neki način podvući pod to. Ja znam da je ruski akademik, general major Jakovljević Temnjikov, Genadij, između ostalog, odgovarajući na takva pitanja, govorio kako je urok postoji. Ako postoji urok i on objašnjava kao naučnik, kao lekar, znači vrlo ozbiljan naučnik, kako je moguće da neko bude ureknut, onda i dokaže da je to moguće, onda to znači da magija zaista postoji. Da li je crvena, da li je bela, da li je crna, to su stvarno samo neke podele koje uglavnom rade subjekti, što bi rekli, a ne rade to objektivno jer nemaju dovoljno znanja za to. Naravno, ne postoji neka ozbiljnija nauka koja izučava magiju, ja mislim da bi trebalo da postoji. Budući da različiti pristupi životu, kao što je recimo naučni pristup, filozofski, religijski, teozofski, umetnički, okultistički, svi ti pristupi na neki način mogu da ajde kažem, približe tu oblast i da kažu šta je sve tu moguće, šta je nemoguće, šta smo mi izmislili. Različite vrste magija zaista postoje isto i poznate su. Ako čovjek veruje u magiju, već je u velikom problemu. Dakle, znači što može da pomisli, a posebno ako je primitivan, dakle, da mu neko nešto radi, onda on zapravo svojim mislima, upravo zbog toga što su misli izuzetno moćne, može sebe da upropasti, jer poveruje u to, a vera je suština magije. Mislim, moć misli plus vera, eto magija. To je znači to je rešenje. A kažite mi, u Srbiji dosta postoji tih da kažem žena koje znaju tu vlašku magiju. To praktično znači da mi ako hoćemo, ako je država spremna na to, mi možemo za čas da napravimo neku armiju tih parapsiholoških, tu parapsihološku armiju. Znači, ako bi želeo. Da, to je vrlo zanimljivo, da, kako bi izgledala država koja poštuje neke stvari koje nisu naučne. Bilo bi jako zanimljivo
kad bi neko organizovao stvarno te osobe koje misle da nešto mogu. Ja sam na više različitih funkcija u vojsci dobio čak i ponude, dakle, još uvek imam pisma od osoba koje kažu ja mogu to i to. I kako se to događalo, ali kažem, pre rata ili pre ovih ratova naših, recimo pre 1999. ali još dalje u prošlost i pre 1989. znači pre formiranja novog svjetskog poretka, imao sam tu priliku da susrećem te ljude koji kažu ja mogu to, ja mogu to. Onda se ja recimo 1991. godine objavio jedan tekst koji se zvao formiranje tima za predlaganje odluka na strategijskom nivou. Bukvalno to je, kao potpisao sam kao potpukovnik magistar. Objavljen je u strogo poverljivom biltenu generalštaba oruženih snaga tadašnje SFRJ. I tu je bio u timu i parapsiholog. Dakle, zašto je to potrebno? Dakle, ako hoćete da donosite odluke na strategijskom nivou, treba da znate da onda svi ljudi, svih mogućih struktura i branši treba da budu u takvom timu. Dakle, da uz sve one koji, uslovno rečeno, su naučno potkovani, treba da budu i oni koji su iz oblasti metafizike. Dakle, uz fizičara da bude i metafizičar. Ja smatram da ne samo naše društvo, nego cela planeta neće izaći iz problema dok ne spoji fiziku i metafiziku. Dakle, mora da spoji vidljivo i nevidljivo. Znači, te dve stvari kada se spoje, onda naravno taj neki mag ili veštac ili veštica mogu da dođu pre taj tim i da neko u njemu može da prepozna šta se može, a šta se ne može. Meni je bilo jako zanimljivo da su mi nudili ljudi koji su, na primjer, u sektama, da se provere njihova moć na Vojno-medicinskoj akademiji. Na primjer, da neko ko tvrdi da je za vreme tem sidi meditacije sam sebe drogirao i da postoji neka vrsta samodrogiranja za vreme mantranja i da on se nudi, znači ja ću to da demonstriram, meditirat ću pred stručnjacima na Vojno-medicinskoj akademiji i da vide da će se izlučiti materija, znači što bi rekli droga u meni. Ne, to sistem ne prihvata. Dakle, bilo je to, ja sam i zvao ljude koji su radili tamo, kažem, eto, čovjek hoće da napravi eksperiment sa njim. Nismo mi spremni još za to. Dakle, mi nemamo takvu državu, nemamo takvu vlast, nemamo takve vladare koji bi, recimo, bili otvoreni za to i da sad te, uslovno rečeno, čudake, dakle, namerno kažem čudake jer neko ih proglasio za ludake. Dakle, čudak i ludak je mala razlika, čak je numerološki jedan, za jedan se razlikuje. Č je 6, a L je 5. Dakle, jako je važno da se shvati da mi to ne možemo raditi jer smo za tako nešto nespremni, a da ne postoji rješenja ako se metafizičari ne umešaju uz fizičare u rešavanje problema. Dakle, definitivno ovaj svet je u velikom problemu, dakle, nisu Srbi u problemu, nisu Balkanci u problemu, nisu Evropljani u problemu, nego u problemu cela planeta zato što nismo spojili fiziku i metafiziku. Eto, tu počinje po meni način izlaska iz planetarne krize i ovog puta u samouništavanje. A kažite mi, ti ljudi koji su dolazili kod vas da sa tim nekim specijalnim mogućnostima, kakve su to mogućnosti bile, šta su oni sve mogli kao da urade?
Jako mnogo je bilo njih. Ja sam sećam se jednog čoveka koji mi priša na sajmu knjiga i kaže, ja sam naval iskretao rakete mislima. Znači, bilo je tako. Ja sad vi zamislite da imate stvarno nekoga ko se u to razume, on bi sa njim razgovarao, pozvao ga na ozbiljno mesto, recimo, i u neku instituciju, makar to bila VMA ili neko ko se razume u te stvari, onda bi eksperimentalno proverili nešto od toga što on tvrdi da može, ili bi ga proglasili stvarno za čovjeka koji treba da se smesti u Lazu Lazarević. Negde, u svakom slučaju, taj izbor, ta mogućnost da se kaže da neko može ili ne može, je propuštena. Da. A koji su još, šta se još tu nudilo, mislim? A mnogo toga ima, to su različi. Ja sam rekao dva primjera, recimo ovaj proglasili su tem za sektu. Znači, ovaj čovjek koji je uslovno rečeno iz sekte je nudio ovaj govorio o nekoj svojoj misiji u tome, u skretanju raketa, da one ne odlete tamo gde ne treba. Uzmite, recimo, samo delo Genadija Jakovljevića Temnjikova. Pročitajte njegove knjige pa ćete videti da između ostalog on uči ljude da budu instruktori i da sebe štite i kaže celu proceduru zaštite. Kako čovek magijskim rečima da se, ili magičnim rečima, mislim da je upotrebio taj drugi izraz, kako da se zaštite, kako mogu da otklone bol rečima. I te stvari, nisu to toliko mistične stvari, nego problem je kod nas koji ne znamo. Dakle, kad ti ne znaš, onda ti sve izgleda mistično i sve ti izgleda strano i ne smeš da ulaziš u te oblasti jer ne znaš šta će se dogoditi, a drugo, izgubit ćeš ugled i autoritet, sve što si stekao do tada. Tako da naučnici bukvalno beže od metafizičara i od, uslovno rečeno, magova, jeli? Ko đavo od krsta. Dakle, jednostavno, samo nemoj tu da me neko umeša i da neko kaže ja sam sa njim stajao, mislim, porazgovarao. Dakle, sve je to vreme u kome mi nalazimo je definitivno tako i svaki neki uslovno rečeno naučnik beži ne samo od te oblasti, nego bilo što je njemu strano, što još nije dovoljno ispitano, što ne može da stoji iza toga, a veruje u mnoge stvari. Ja mislim da su naučnici veliki vernici. Oni veruju, recimo, da sve ono što su učili u školi da je istina. I to ne može da bude veća vera u tome. Znači, oni više veruju u to da je to istina nego da Bog postoji. A posebno ako su ateisti. On ne veruje da postoji Bog, ali veruje ono što je pročitao u udžbeniku iz istorije, iz fizike, iz hemije. Iako je tamo mnogo toga što je neistinito. Rekli ste da živimo u teškim vremenima i opasnim. Da li je to posljedica čovekove neke halapljivosti i drčnosti ili su to možda uključene neke više sfere inteligencije, kao na primjer ti vanzemaljci koji se stalno pominju kroz novi intervju? Pa prvo, ja mislim da je na ovoj planeti najopasniji čovek. Znači, to neko, ako postoješ neko osim čoveka na planeti, taj uopšte nije tako opasan. Kad govorimo o opasnim vremenima, govorimo o jednoj prostoj fizičkoj stvari, to je da ima sve više ljudi na planeti, a sve manje resursa. I usto da su ti resursi, ne samo što ih ima sve manje, nego mnogi od tih važnih, vitalnih resursa su ugroženi. Naprimjer, mi smo ugrozili ili zagadili ili zarazili i vodu, i vazduh, i zemlju, i biljke, znači prosto uslove za opstanak smo ugrozili i to je osnovno na čemu zasniva stav da živimo u opasnom vremenu. Živimo u vremenu u kome treba da delimo sve manje stvari na sve više duša i kogod zamišlja drugačije, on je veći metafizičar, ne samo od mene, nego od svih metafizičara, jer misli da će biti bolje sutra, a da ostane ta pohlepa
kao osnovni kriterijum, da ostane kao osnovni kriterijum mamonizam, znači da je Bog mamon glavni Bog na ovoj planeti, što znači da je novac najvažniji, i sad kako niko neće da se odrekne novca koji je dobio na bilo koji način, da li časno ili nečasno, nevažno je, ali sve manje ljudi raspolaže se sa većim, uslovno rečeno, bogatstvom koji je bolje treba nazvati imetkom, dakle on je imućan i sve manje tih imućnih, ali sve veći procenat imetka u njihovim rukama. Dakle, definitivno takav svet ne vodi u boljitak, takav svet je sve opasniji i sukobi su sve izvesniji i sukobi sve većih razmere. Kada to govorim, naravno lepo je čoveku, mi smo sve ratove koji su bili uvek do samog rata govorili neće se dogoditi. I onda još govorimo još jednu mističnu stvari, možda i gluplju, kako ljudi koji govore o ratovima, kako oni izazivaju ratove. Znači, njima ovi ostali uslovi ništa ne znače, nego ne treba pričati o ratu. Ako ne pričate o ratu, on se neće dogoditi. Jer si kao, pazite koliko je to metafizički. To je čista metafizika, da vi zapravo zaboravite svu fiziku, dakle, zaboravite odnos snaga, zaboravite te gramzive ljude, zaboravite sve što su oni uzeli od ostatka sveta, nego su vam važni ti ljudi, da ne kažu sutra će biti rat jer će oni izazvati rat. Ne, izazivaju rat oni koji su prigrabili sve u sve ruke, i ljudi su sve siromašniji i sve više gladnih ljudi na ovoj planeti, i to je ono kad proradi umesto mozga stomak, tada je neminovan sukob. I to ljudi uopšte ne shvataju. Ja imam nameru da iduće godine objavim knjigu Uzroci ratova, gde će biti jasno svakom, čak i najglupljem čoveku, šta je to zapravo opasno na ovoj planeti i zašto je ova planeta stvarno planeta laži, planeta mržnje, planeta neslobode. Dakle, mi smo na jako opasnom mestu. A to ne znači da ne možemo živeti i da neće biti sledeća generacija i da te generacije neće preživeti i te nove nedaće, što bi rekli, nove izazove. Ja mislim da hoće, ali je moguće, ukoliko se osvestimo na vreme i progledamo, da ostvarimo uslove i sledećim generacijama povoljnije nego što jesu sada. Recite mi nešto o harp tehnologiji. Svi znaju za taj harp i svi se na neki način plaše od njega. Da li imaju razloga da se plaše od tog sistema? I da li taj sistem i dalje funkcioniše ili je to isključeno, kao što neki pričaju? Da se nešto razumemo, mi se nalazimo u eri informatike, sledeća era je nanotehnologije. Čovek je nekako unazad išao prema suštini života, dakle, nastojimo da shvatimo zašto postojimo i da shvatimo Boga, koliko god to moguće, ako znamo da je Bog nesaznatljiv, ali je važno je za čoveka u svetu u kome ima mnogo verujućih ljudi, da dođe do svoje suštine. I onda su naučnici došli do tog momenta kada su shvatili da je zapravo sve energija i da je ona umna, dakle da nije ona bilo kakva energija, da se kosmos sastoji od energije. Sve smo izučili ono što smo mogli, budući da smo čulna bića, pa sve što nam je dostupno već smo na neki način istražili, tako da smo materiju u dobroj meri istražili. Ono što nismo dovoljno istražili je upravo energija. Dakle, recimo, ja kao čovek sastojim se od materije, to je moje telo, sastojim se od životne energije koja se ne vidi i duše koja se isto tako ne vidi. I onda već je telo u dobroj meri istraženo, dakle,
govorimo o tome, o mikrokosmosu, kada smo preko mikroskopa došli i kod čoveka, preko organa, preko ćelija, molekula, atoma, sve do elementarnih čestica, odnosno, kako kažu fizičari, do polja nulte tačke, do suštine mikrokosmosa, i shvatili isto tako da postoji makrokosmos koji vidimo, a to znači sve ono što je vidljivo, gledajući gore u nebo, to je za nas makrokosmos, i tamo nešto vidimo, neke, neka sunca i zvezde, i shvatamo da je to kosmos. E sad, u istraživanju energija smo došli do toga da postoje instituti za istraživanje energija, instituti koji su normalni za ovo vreme, ništa normalnije od toga, a jedan od tih instituta se zove Institut za istraživanje ionosfere. Taj HARP je zapravo sistem za istraživanje ionosfere. Dakle, ništa se mistično ne događa, ima na jednom mestu jedan sistem koji se tako zove, i ono što mi ne znamo i dalje, zašto smo neobučeni, zašto ne učimo to u školi, zašto nemamo ni u ozbiljnim naučnim TV emisijama, šta je to sistem HARP. O sistemu HARP govore svi, samo ne govore naučnici. Dakle, govore mnogi ljudi koji se bave metafizikom pre nego oni koji se bave fizikom, a ja mislim da bi trebalo da se napravi jedna ozbiljna emisija o HARP-u i da ona bude u naučnom programu, upravo zato da bi smo mi shvatili šta je taj sistem HARP. Ono što ja znam o HARP-u, ja ću reći da bi ljudi što više saznali i da ga što više gledaju kao jedan realan sistem koji postoji. Pitanje da li on postoji je van svega, znači ono ne treba da se postavi, on postoji. I ne postoji samo jedan sistem, te vrste postoji već mnogo takvih sistema u svetu. Kada sam prvi put pisao u knjizi Neokortikalni rat o sistemu HARP, to je čak bilo pre nego što se zvanično saznalo za njega. Dakle, u mojim prvim tekstovima saznao sam o HARP-u preko Vojno-tehničkog instituta i praktično sarađujući sa drugom upravom, to je obaveštena uprava. Dakle, tek kad su bili provereni svi podaci, onda su meni upravo naučnici, znajući šta radim, čime se bavim, ajde kažem, dostupnost medija meni, obratili su mi se i prve tekstove sam objavio sa proverenim podacima o sistemu HARP. E šta je u suštini taj sistem? Njega pokrivaju praktično dve strukture, jedna je civilna, jedna vojna. Naravno, nas uvek više zanima vojna nego civilna, ali civilna struktura je praktično povezana za informacije o klimi na ovoj planeti. Naravno da se i to može upotrebiti u vojne svrhe i može se i to na neki način mistifikovati. Ali taj sistem daje stvarno precizne podatke, budući da je izuzetno moćan. U ono vreme kada sam ja pisao o tom sistemu koji se nalazi 250 km dalje od glavnog grada Aljaske, Gakone, tada je bilo 180 antena. Svaka ta antena je toliko moćna da može, recimo, ona ima snagu najjače radio stanice na planeti, a ljudi će se iznenaditi kad kažem da je Radio Tirana bila najjača stanica na planeti za vreme SFRJ, znači mislimo, ali kad imate 180 takvih antena umreženo, onda se postavlja pitanje čemu to kad je dovoljna za komunikaciju sa bilo kojom tačkom na planeti. Ali, znači, to otvara neka nova pitanja. Ta nova pitanja nije teško odgovoriti, znači civilna struktura omogućava
da se zna i da se prate klimatske uslove na celoj planeti. Vojna struktura je zanimljivija zato što je za sistem HARP zainteresana i ratna mornarica Sjedinjenih Američkih Država i ratno vazduhoplovstvo, dakle njihove strategijske snage, i taj sistem je namenjen i za protivrakatnu odbranu Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, pazite, to su izuzetno važne stvari. Ono što omogućava sistem i što je omogućavao na početku, znači sad verovatno mnogo više od ovoga što ću reći, je komunikacija sa podmornicama na bilo kojoj dubini na ovoj planeti, što nije bilo moglo da se obavi pre postojanja sistema HARP. Dakle, to se dogodilo, na primjer, do 2002. godine, a sistem postoji po odlukama Američkog kongresa već od 1990. pa nadalje. Dakle, to je jako važno shvatiti koje su moći i mogućnosti tog sistema. Ono što plaši ljude je što on radi u frekventnim opsezima na kojima radi ljudski mozak. Dakle, može da radi i na frekvencijama na koje vibrira ljudski mozak, a to su frekvencije od 0,5 Hz do 50 Hz u osnovnom opsegu i do 500 Hz u takozvanom RAW opsegu. Što bi rekla, može da utiče na ljudski mozak. I budući da su njihovi istraživači u početku imali manje znanja, onda kada su nastavili da kontrolišu energiju koju emituju, bilo je čak i takvih fenomena da se kompletne države žale na iste simptome. Dakle, budući da smo mi energijska bića, onda je reč o poremećaju energije ako se nešto prema vama usmeri, i važno je i to da se zna da uređaji uglavnom mogu različito da zrače, pa ovde je reč o usmerenoj energiji. Dakle, kad vi ovladavate energijom, to je nešto što je važno za planetu, dakle, važno je za ceo ljudski rod, jer vi omogućavate razvoj tehnika i tehnologija, i naravno da čovek, ako je normalan, ne razmišlja samo o ratovima, nego misli kako je moguće energije upotrebiti u korist ljudskog roda. Dakle, nije sporno da treba da postoje sistemi koji ovladavaju u ovom vremenu i energijama, jer su one presudne za ceo kosmos. Dakle, mi moramo da shvatimo od čega se sastojimo. Ono što je isto zanimljivo, u fizici se ne uče sve energije. Možete da, recimo, na osnovu knjige koja se zove Spiralj, ruska knjiga, ili Spirala prevedeno na srpski jezik, da ima 20-ak najmanje, znači u to vreme kada je napisana knjiga, 20-ak vrsta energija. Dakle, mi ne vladamo svim tim energijama, i zato mislim da je taj sistem potreban, i takvi sistemi, ukoliko se ne zloupotrebljavaju. Još jedna odlika sistema HARP je, koja može da se isto zloupotrebi, je da može da stvara džinovske holograme. E, ta mogućnost stvaranja džinovskih holograma omogućava sve vrste laži. Dakle, ovde može da se napravi lažni silazak Isusa Hristosa. Znači, budući da ljudi očekuju u hrišćanstvu ponovni silazak Isusa Hristosa, on je moguće da se napravi lažni. Znači, čak je to biblijska priča, ulazi se u biblijsku priču i tamo i piše da je moguće tako da u jednom periodu se dobiti. To je kao neki džinovski projektor koji bi projektovao neki film. Kako to da shvatimo? Znači, hologrami su posebna tema, mogu samo da kažem da postoje lako proverljivi podaci, na primjer da se na YouTube-u nađe emisija u kojoj u Japanu peva hologramska pevačica, a da je sve ostalo realno. Publika dolazi da gleda pevačicu, ona, što bi rekli, ima svoj glas, i to nevjerojatno lep glas, i ona nevjerojatno lepo izgleda, i svira isto orkestar koji je realan. Dakle, ljudi zarađuju
tako što dolazi da gledaju na bini nešto što je nestvarno, jer kroz tu pevačicu može da proturimo ruku, što bi rekli, ona nije stvarna. Zato je važno shvatiti koliko su mogućnosti takvih sistema poput harpa. Ono što je još zanimljivo, i sa tim ću završiti odgovor na ovo pitanje, je da kraljica Elizabeta finansira taj sistem. Znači, jako je zanimljivo, zato što kogod, ajde kažem, vlada oblašću teorije zavere, on će prvo da se zapita otkud ona, budući da je jedna od najmoćnijih osoba na ovoj planeti. Dakle, eto, to neka bude odgovor na to pitanje. Rekli ste da mnoge države imaju iste simptome. Koji su to simptomi? Šta se tu dešava? Pa ima jako mnogo. Pa dobro, ja sad to treba da govorim kao stručnjak za medicinu. Ako možete da... Ne, recimo zujanje u ušima, primjer radi. Mnogi probleme glavobolju ili slične. Dakle, govorim o tome kad imate iste simptome. Ja znam da je istraživanje u oblasti energija radio kod nas Zvonimir Janković, on je vrstan stručnjak, napravio je Radijan 1 i Radijan 2001 i kad je istraživao kod nas na trošarini u ovim oblakoderima da li postoje zračenje, kako postoje, odnosno ti antenski sistemi kako zrače, on je u jednom od tih kula išao od ozgo i šest pratova od antene prema dole, svi su imali iste simptome. Dakle, mi se inače ne slažemo sa svojim komšijama i ne družimo, ili sve manje druženja, tako da ne znamo niko da nam stanuje na spratu, ali ako nekoga pitate, recimo, kako je tog dana i idete od porodice do porodice, onda biste došli do tog neverovatnog podatka koje je Zvonimir Janković napravio. Dakle, jednostavno je otišao od jedne do druge porodice i svi su imali iste simptome. Nije samo on to istraživao, ja sam imao kao saradnike vrsne stručnjake iz oblasti elektronike, pa oni koji su se bavili recimo istraživanjem neutralizatora, da ne bili nekako na neki način zaštitili svoj organizam. I oni su, poput Branka Vučetića koji je napravio generator pozitivnog zračenja, oni su govorili isto o tome kako ti antenski klopovi utiču na nas, znači ta zračenja kod nas. Vi verujete da ja živim u zgradi, da me niko nikad nije pitao šta da postavi gore na zgradu, a kad se izmaknem vidim da su gore antenski sklopovi za koje uopšte ne znam, dakle nas niko od stanara nije pitao, možda je dao neku saglasnost, a da mi ne znamo. Dakle, to gde god se okrenete vidjet ćete mnogo sistema, mnogo zračenja, a da vlast uopšte ne brine o svom narodu, da je decenijama ljudi koji su u struci opominju. Sam napisao knjigu Neokortikalni rat, gde ima, ona je bremenita podacima o zračenjima, i da niko se ne trudi da shvati da je ljudski organizam stvarno energijski, i da sve ono što vibrira na istoj frekvenciji na kojoj vibrira ljudski organizam, da je to moguće da izaziva štetu, da je to neka vrsta eksperimenta, i kad bi neke institucije poput VMA uradile, ajde kažem, nekakva istraživanja nakon postavljanja antena, i pre, verovatno bi imali podatke o tome, a ne da im se desi da Milan Vidović kaže da antena Harpa se nalazi na Novom mostu u pilonu, a da niko ne reaguje na to. Dakle, prosto smo došli u vreme da naša vlast, ne bi rekao, sarađuje sa zločincima, nego ona je skup nedovoljno obrazovanih ljudi koji ne misle na svoj narod, verovatno misle na sebe, ali na narod očigledno ne misle, jer toliko puta da ih neko prozove, da im pišu ljudi toliko pisama, da pišu ljudi koji su u struci u toj oblasti. Eto, ja sam rekao dvojicu koji su ih prozivali, ja se sećam da je, više nije živ, da je Branko
Vučetić njima pisao pisma u institucijama, iako je najpozvaniji zato da govori o zračenjima, jer pravi neutralizatore, niko nije reagovao na to. A rekli ste te neutralizatore, znači možemo se zaštititi od tih harp zraka ili ovih antenskih zraka? Znači, pa gde god postoji problem, tu postoji i rešenje. Dakle, nije uopšte problem u tome, nego problem. Da se nešto razumemo, ljudski rod inače tako radi. Dakle, on je potpuno nespreman za izazove u kojim se nalazimo. Mi pripadamo društvu koje je potpuno nespremno za vreme u kome živi. Srbija i Srbi pripadaju onako tipičnom uzorku, što bi rekli, mi smo ljudi koji pokazuju kako funkcioniše planeta, mi smo potpuno nespremni za sve ono što se događa oko nas, da nađemo bilo kakvo rješenje, i mislim da zato nestajemo. Nestajemo zato što nismo organizovani tako da mislimo o stvarnosti u kojoj živimo, da postavimo najumne ljude na svoje mesta, da brinemo ne samo o sebi, da brinemo o našoj deci i o našim unucima i njihovim unucima. O tome ne brinemo jer ne znamo ni sebe da sačuvamo. I ja neprestano govorim o tome. Kada dođete u 21. vek i pritom imate nevaspitane vaspitačice, one su nevaspitane zato što ih niko nije vaspitao, onda vi dolazite u zaista velike probleme jer ste neobrazovani za to vreme. Ne znate da postoje i koje vrste probleme se postoje, i naravno da nemate rešenja zato što, na primjer, naši vladari, evo i sad ovi koji trenutno vlade, ali svi su takvi, znači i oni prethodni, odakle, od kad ja znam, i na osnovu znanja, ajde, mogu ja da kažem od 325. godine, znači od Nikejskog sabora pa novomo, da nijedna vlast nije bila sposobna za svoje vreme, pa i ova vlast nije sposobna zato da nađe rješenja u tim oblastima. A isto tako, ovi hemijski tragovi aviona koji se ostavljaju, znači popularno nazvani chemtrails, da li oni, da kažemo, stvarno postoje, ili dosta naučnika kažu da ne postoje, a mnogi pa s druge strane kažu da postoje? Šta vi mislite o tome? Znači, da li... Pa imam i suviše podataka o tome da postoje, da bi mogu da kažem suprotno od toga. Prvi put sam dobio podatke o chemtrailsima i avionima, tim neobičnim avionima koji i njihovim unutrašnjim izgledu, od italijanske policije. To je bilo davno, zaista. Više ne znam, ali je definitivno preko e-maila sam dobio podatke od njih sa svim fotografijama, i onda sam tek, ajde, zbog toga što se bavim teorijom ratovanja, dobio podatke i iz, recimo, ajde, Sjedinjenih Američkih Država, iz Kanade, Australije i tako. Da ste to dobili podatke od privatnih ljudi? Iz različitih nacionalnosti. Mislim, vi ne možete da verujete da ima, recimo, čovjek koji živi u Americi, Hrvat je poreklom, je sjajan čovjek u istini, što bi rekli. On nekad se probudi ujutru i kad vidi kako je nebo, on snimi nebo i pošalje mi ove podatke, kako izgleda i što to umreženo nebo. Došlo je dotle da su Ujedinjenim nacijama govorili o toj tematici, došlo je dotle da su priznali da to rade, dakle da utiču na klimu, dakle oni to kažu i opravdavaju time da hoće da spreče efekat staklene bašte. Ja mislim da je to moguće, dakle da je to moguće, da je i to razlog, ali na nesreću našoj zone, od druge oblasti iz teorije zavere, postoje podaci da i Bill Gates i slični ljudi u grupi Bilderberg na svojim skupovima su govorili o projektu Zlatna milijarda, pa samim tim kad se to uzme u obzir, a vidite da nekako više liči to na istinu nego na suprotno, znači ovo na negiranje, onda vi zapravo vidite da je moguće da nemaju rešenja ti koji vladaju svetom. U stvari, to su budale,
što bi rekli Alistair Crowley, to su budale. Dakle, definitivno imate budale koje vladaju svetom, koji ne znaju... Ili ovo što kaže naš predsednik, totalni idioti. Oni ništa ne znaju. Dakle, kad bi znali, a nema ko da ih nauči, tu je sad problem. Znači, oni isto imaju nevaspitane vaspitačice i kako su toliko bez znanja, moguće da oni misle da su to rešenje. Da je jedini način da ovu planetu sa tih 7 milijardi i ne znam koliko stotina hiljada stanovnika ili miliona, svedu na nešto što će moći da živi na ovoj planeti u odnosu na resurse s kojima sad raspolažemo, jer smo utrošili jako mnogo resursa. Dakle, ja razumem da iz takvih mozgova, znači iz mozgova budala može da potekne i takav projekat, ali vidite kako je to sve povezano. Znači, povezan je zlatna milijarda i chemtrails i to da li i zašto oni to rade. Dakle, ja kad slušam budale iz Ujedinjenih nacija, uopšte ih ne razlikujem od budala u našem parlamentu. Dakle, vi vidite da su to zapravo sve poluučeni ljudi koji su izabrani ne zato toga što oni nešto znaju, nego zbog toga što su poslušnici, što su podobni, a to je zapravo plankton, što bi rekli u ljudskom rodu, i nesreća je naša, svih nas, što je došlo takvo vreme, i to vreme uslovno rečeno parlamentarizma, koje je napravljen da ne bi čovek progledao i da se ne bi osvestio da mi živimo baš u tom vremenu, a u vremenu gde je potrebno najviše uma. Znači, mi smo skupili sve probleme, istorijske probleme, nalazimo se na kraju istorije, kako bi rekli to, kraju vremena, u najnezgodnije vreme, kada se presudno odlučuje o našoj sudbini, a da zato nemamo sposobne ljude, i da, znači, nismo čak probrali od onoga što sad imamo, a nemamo Bog zna što. Nemamo mi neke kadrove, mislim da ljudi koji misle da mogu da reše, oni zapravo su u iluziji. Dakle, oni su umišljeni, misle da su pametni, i onda imate te skupove, dođete da se sastanemo, kako se sastanemo, mi ćemo sve to da rešimo, a ove budale koji su na vlasti samo treba ukloniti, a zapravo ne znaju s kojim budalama će da zamene te budale. Mislim, to je problem. Da, ali ja eto opet se vratimo na isto pitanje, da li imate neku ideju kako bi mogao narod da se zaštiti od harpa, od tih chemtrailsova, je li to neka maska na ustima, znači šta oni bacaju? A naravno da ne bismo to tako radili, ali recimo ovi za sad rešenja koje ja znam, svi su se već okupili oko tih, ajde kažem, rešenja problema. Meni prvi put, znači kada je prva informacija stigla iz te oblasti zaštite, to su bili gama 7 uređaji ruski, koji su koristili i ruski piloti i ruski podmorničari. Dakle, ruska armija je opremila svoje sa gama 7 aktivatorima, neutralizatorima. Znači, oni koji mogu da upiju energiju, oni koji mogu da odbiju energiju. Dakle, to je počela priča. Mi na našem prostoru, kakvi smo uvek među prvima, imamo dosta ljudi koji su napravili neutralizatori. Ja sam o njima pisao u svojim knjigama. Dakle, ima u više knjiga podataka kako je moguće fizički, to je opet fizika, vi reagujete na zračenje u fizičkom smislu, a u metafizičkom smislu je isto moguće mnogo, budući da sam na moći na misli, ne postoji šansa da ja u jednom odgovoru bilo što kažem. Treba mnogo znanja za to da bi mi mogli da koristimo svoje misli. Ja sam napisao 5 knjiga o tome, da bi ljudi shvatili koliko se moći na misli, jer misli zaista mogu na sve da utiču, jer sve to vibracija, dakle, da se nešto razumemo. I naša misao je vibratornog karaktera i ona ima svoju frekvenciju i ona može da utiče na mnogo toga, pa između ostalog i da bude zaštitna. E sad, ako još veruješ, onda se to
pojačava tako da čovjek može mnogo sam da uradi, ali ga treba naučiti da to radi. E, tu dolazimo u onu priču kako doći do vaspitane vaspitačice. Dakle, gde sistem treba da bude za to otvoren, treba vladar da bude uman, a mi recimo nemamo vladara. Dakle, mi sad trenutno imamo vladarku koja se ne zanima sa srpskim rodom i nije to blisko i njoj to nije važno. Dakle, ona bi trebalo da ima dovoljno znanja da bi sebe zaštitila. Dakle, i drugo, ako hoće da zaštiti druge, da onda okupi ljude koji bi to mogli da joj pomognu u tome, jer niko nije toliko uman da može sam da rešava sve probleme. Dakle, ako dođemo u situaciju da nam vladar ili premijer bude imao dovoljno znanja, on će sigurno naći načina da se nova znanja u toj oblasti koriste, da dođu do škola, da se ne događa da ja recimo ne mogu da održim ni jedno predavanje u ćirilici ni u jednoj školi. Znači, ako ne možeš da pričaš u ćirilici koja je politički potpuno benigna, a kako onda možeš da očekuješ da će ti neko dati da održiš predavanje profesorima, recimo, u moći misli, pa da nauče profesori da misle. Ne govorim, znači, namerno o nastavnicima, o učiteljima i vaspitačima, nego namerno o profesorima, jer oni bi trebalo najviše da znaju. Ali i profesori ne znaju da misle. Profesore, da li bi imali možda neki praktičan savjet za zaštitu od tih zraka ili od tog vazduha, znači, koji pada od tih materija koje uopšte ne raspršaju u tu atmosferu gore? Jer meni je bitan narod, znači da narod nešto naučimo, da on može da sam sebe zaštiti na bilo koji način. Ma, razumem to pitanje posle onoga kako sam odgovorio na prethodno pitanje. Naravno bih ja voleo da narod isto zaštitim i da što više učinimo to. Pa najbolji način je, ali kako to da se ostvari, je da čovjek bude u životnoj sredini koja je najzdravija. E sad, kad bi me neko to pitao, izgledalo bi kao da pravim karikaturu od života. Naravno da je najzdravije u šumi. Prvo u šumi. Onda tamo gde su polja, dakle, gde je čovek nije uspeo da poništi uslove za život. To svakako nije grad. E sad, kako pobeći od sebe i od života, ako živiš u gradu, onda, znači, moraš da budeš spreman na to da što više vremena provedeš u prirodi i da napustiš betonsku džunglu i mesto zračenja. U gradu su najveće zračenja, što znači da oni ljudi koji su opredelili da žive u prirodi imaju veće šanse za opstanak, ali njihov je problem opet znanje. Dakle, ovde je reč o tome da čovek može biti zdrav najviše zbog toga što zna. Što više zna, ima veće šanse da vodi računa o svom zdravlju, što znači da vodi računa i šta jede i šta pije i gde se nalazi, i to ljudi ništa od toga ne znaju. Ja sam se našao i u nekim svojim predanjima, rekao, nisu me naučili ni šta da jedem, ni šta da pijem, a šta onda očekujem od toga, jer ako imaš 69 godina pa još uvek razmišljam šta je najbolje da pijem, onda sam stvarno u velikom problemu sa znanjem. I ovde je reč o znanju, dakle, definitivno ovo što ja govorim ništa nije mistično, to je prosto, svaki normalan čovjek zna odgovor na to pitanje, ne treba pitati profesora za to, ali u svakom slučaju čovjek treba, ako hoće da bude zdrav, onda treba da ode tamo gde je najzdravije, a drugo da uči i dalje i da ne prestaje da uči upravo o tome kako da se zaštiti. Mnogo je već informacija o tome, na internet je čudesan, jer
zaista pruža mogućnost da se mnogo toga sazna, čak i više nego u školi, a da mi ne znamo da proveremo, da izaberemo od toga što je ponuđeno, i tu je opet potrebno znanje. Dakle, definitivno izlaz je u znanju. I ako to učini običan čovjek, ako to ne mari za znanje, on je već u problemu. Ipak je on u 21. veku, on ima problem i onda mu ne može niko drugi da reši njegov problem. A kažite mi nešto o promenu vremena u zimsko i letnje merenje vremena. Da li to utiče loše na čoveka, šta vi mislite o tome? Pa naravno, sve što je neprirodno utiče na čoveka, on remeti praktično ritmove. Ja sam u knjizi Misaoni izazovi pisao baš o kosmičkim ritmovima, koji su zapravo i naši ritmovi, mi smo u saglasju sa kosmosom, i čovekov bioritam, a imao sam prilike da upoznam ljude koji su znali ne samo tri osnovna bioritma, nego čak i sedam napisanih, a dvadesetak bioloških ritmova. Upoznao sam te ljude i oni su govorili o tome koliko je to važno biti u saglasju sa kosmosom. Dakle, čovek ima prosto godišnji ritam, ima kvartalni ritam, ima mesečni ritam, ima sedmični ritam, ima dnevni ritam. Ukoliko se poremeti neki od tih ritmova, onda njemu nije dobro, odnosno reče, on ima problem. Kao što je problem sa bioritmom, kada čovek menja svoje mesto, onda je tu važno, ovde je važno i vreme i mesto, a vreme, govorimo baš o vremenu. Dakle, mi živimo u takozvanom prostor vremenu, pa su važne i jedna i druga stvar za čoveka. Dakle, onaj, recimo, biosat koji imamo ugrađen u sebi, nam stvara probleme kada otputujemo u suprotnom pravcu. Znači, važno je da li putujemo prema istoku ili prema zapadu. Organizam se teško navikava. Ja znam pilote, recimo, jedan od njih mi je kućni prijatelj, koji ima stalno problem da se prilagodi kad dođe iz Indonezije u Beograd, on je 4-5 dana neupotrebljiv. Govorim o tome. Dakle, definitivno, bilo koliki poremećaj, kamo li jedan sat je veliki za ritam. Ja mislim da je moguće da je neko ko pravi zlatnu milijardu i to uspe da uradi, da su Rusi uradili jako pametno što negiraju tu odluku Evropske unije. Dakle, to je protiv čoveka. Dakle, definitivno mislim da ne treba se sa takvim stvarima igrati, a posebno što se pokazalo da ništa nisu sa tim postigli. To što su izložili čoveka da on može više da radi, to nije dobro za čoveka. Dakle, on se samo više eksploatiše, a rezultati nisu toliko bolji da bi to bilo korisno za ljudski rod. Isto tako, svi mi imamo osjećaj, neki subjektivni osjećaj da vreme brže prolazi nego ranije što je bilo. Da li je to posledica nas samih, posledica toga što starimo, ili je to možda i posledica nekog tajnog oružja, ako tako neko oružje postoji? Da, ne, ni jedno ni drugo. Dakle, definitivno nije to subjektivni osjećaj, to je i objektivni osjećaj. Dakle, vreme je ubrzano. To, zašto se tako kaže? Znači, ono je po znacima navoda ubrzano, ali je i objektivno ubrzano. Ubrzano je kad god se poveća broj događaja u jedinici vremena, onda se to smatra ubrzanim vremenom. Dakle, ukoliko imamo dan koji traje 24 sata, a imamo utisak da ne možemo da postignemo sve ono što moramo u toku tog dana, onda je to za nas ubrzano vreme. Imamo veliki problem sa vremenom, nedostatkom vremena, i onda je Serž Moskovici u jednoj radio emisiji rekao: nemamo vremena da imamo vremena. Dakle,
to je taj fenomen u kome je pisao i akademik Sergej Kapica. Ja se sećam tog momenta, već sam imao na um da objavim to u svojim radovima o ubrzanom vremenu i onda šta sam ja za to da govorim prvi o tom vremenu, da je ono ubrzano, i onda naiđem na rad Sergeja Kapice koji je izračunao fizički, tako je rekao, na primjer, koliko je događaj bilo za 2000. godina, pa onda je otprilike rekao da za 200 godina se dogodi koliko za 2000 godine, pa onda za 20 godina koliko za 200 godina i konačno kada se to nacrta, to je jedna kriva koja liči na Gaussovu krivu i vrlo je lako dokaziva, znači to je naučno dokazivo da je vreme ubrzano. A šta je uzrok tome uopšte? Kosmički procesi. To nema... Nema nikakve veze sa... Možda može neko da dođe tu i do Boga, dakle definitivno. Šta mi zapravo ne znamo? Mi ne znamo ideju tvorca, sve nagađamo, dakle neko nas je stvorio. Naravno da onda fizičari su uradili svoj deo, oni su rekli da smo nastali u velikom prasku, iako ta ideja ili ta teorija ima jako mnogo praznina, ona je i dalje zvanična, ali je nemoguće održiva. Prosto ovo kako smo mi stvoreni, na šta ličimo, kakve su funkcije organizma, kakvi su oblici i nas, i životinja, i biljaka, i koliko je to čudesno, raznovrsno, van pameti je da neko kaže da je to u velikom prasku i sad nekim slaganjem bilo čega, da li vodonika ili nekih drugih hemijskih elemenata, da se dođe do čoveka tako kako jeste, tako složeno biće, pa bilo koji od životinju, da pogledamo, da uporedimo, ajde kažem, i pokušamo da nacrtamo od velikog praska do mačke nešto, to je potpuno besmisleno. Dakle, teoretičari, fizičari koji još uvek veruju veliki prasak, njima nedostaje analogija kao metoda, a jedina metoda s kojom čovek ozbiljno raspolaže je analogija. Dakle, ne postoji ozbiljnija naučna metoda od nje, jer sve što je čovek uslovno rečeno ili po znacima navoda stvorio, napravio na osnovu analogije. Čovek inače ništa nije stvorio. Dakle, tvorac je napravio čoveka, a onda je čovek navodno kao jedino kreativno biće koje zna da misli, da govori i da imenuje, dakle niko to drugi ne može, je napravio sve na osnovu analogije. Avion je napravio na osnovu ptice, ovog nešto što plovi, na osnovu, namjerno kažem, plovke. Znači, definitivno čovek nema tu vrstu kreativnosti i moći da može da stvori nešto novo, i ništa nije novo stvorio. Osim Nikola Tesla. To treba razumeti, i svaki fizičar koji može da ovo, ja bih jako volio da poništi ovo što sam ja rekao i nekom svojom istinom, on ne zna da misli. On je prepisivač, on prepisuje od svojih prethodnika, i tako se inače stvara nauka. Dakle, nauka se stvara tako što vi se oslanjate uvek neke prethodne teorije, a pritom je problem u tome što su teorije neistinite i da su mnoge od njih zaista proverljivo neistinite. Ja znam, Nikola Tesla i ono što on radi u svoje vremeno, vrlo je bio praktičan i on je uvek pokazivao da nešto može što nisu drugi mogli, a pritom je negirao tu teoriju na kojoj su oni zasnivali svoje mišljenje i svoje radove, a posebno što je mnogi među njima su bili intelektualni lopovi. To čini se da je neko koči tu naučni napredak, počeš od Nikole Tesla, znači kad je on hteo tu taj bežični prenos energije i još mnogo toga da uradi, pa do dan danas. Da li možete da pretpostavite ko bi to mogo da bude? Znači, ko to može da koči i kome je to u interesu da koči
napredak? Možda najviše u odgovoru na to pitanje napisao Steven Greer. Steven Greer je govorio o vanzemaljcima. Ali kada je govorio o vanzemaljcima, njemu je bilo nejasno zašto ima toliko nekih, ili po znacima navode, ili bilo kakvih dokaza o prisustvu još nekoga na ovoj planeti, kroz istoriju, znači od crteža, od freski, od ajde, biblijske priče i Jezekiljove i slične. Dakle, on je istraživao kome to smeta da se konačno progovori o nekim crnim helikopterima, o grupi Majestic 12, zašto je obešen jedan od ministara inostranih poslova Sjedinjenih Američkih Država kada je govorio o grupi Majestic 12, dakle, o onim kosmonautima koje su govorili da su se suočavali sa objektima nepoznatim ljudskom rodu. E, on je, mislim, otišao najdalje u tome razotkrivanju ko stoji iza svega i kome smeta da se dođe do istine. Vrlo je zanimljiv Steven Greer zbog toga što je između ostalog napisao s kojim je predsjednicima SAD-a imao kontakt, s kojim direktorima CIA imao kontakt, koji od direktora CIA imao problem što se otvorio, recimo, i nešto rekao, i koliko oni ne znaju o tome. Dakle, vi kad vidite, recimo, da predsjednik SAD-a ne dobija podatke, onda se postavlja pitanje komu to ne dozvoljava da dobije on podatke. A onda, naravno, se još nešto tu razobličava. Mi mislimo da je predsjednik SAD-a moćna ličnost, zapravo nije. Dakle, moćni su ljudi koji imaju informacije, ne oni koji ih nemaju. Ja ne bih mogao da kažem koji su to ljudi, ali ih ja imam neke svoje nazive u svojim delima za njih i mislim da imaju veze i sa Moronima i da imaju veze sa Vavilonjcima, da su to ljudi koji sve simbole prikazuju, dakle, simboli su oko nas, dakle, reći ću samo... Su to ljudi ili... Ja govorim još uvek o ljudima. Aha. Znači, to su ljudi, recimo, na trgu Svetog Petra u Vatikanu je obelisk iz Starog Egipta. I sad vi zapravo, kad razmišljate o tome šta će on tamo, mislim, kakve to veze ima sa hrišćanstvom, jer to je simbol hrišćanstva, taj trg i Sveti Petar je simbol hrišćanstva, a onda se negde pojavljio je papa koji priča kako je on neki Božji izaslanik, mislim. A onda vidite da to nije tako jedino mesto, nego da imate tako isti obelisk iz Starog Egipta i u Francuskoj, na Jelisejskim poljima, pa da imate u Londonu, pa da isto to imate namjerno ću preskočiti Ameriku, prvo recimo u Addis Abebi ili u različitim mestima u Južnoj Americi i konačno onaj čuveni u Vašingtonu, znači i svi obelisci su iz tog perioda. A onda vidite da niču svuda piramide po zemljenoj kugli i da između ostalog jedna od najčuvenijih ona u Luvru, znači ulazi se kroz piramidu u jedan od najpoznatijih, ako ne najpoznatiji muzej sveta i konačno u Astani imate jedan i drugi simbol. Dakle, vi njih zapravo znate da su tu, oni nisu imenovani, ali očigledno da stoji masonerija iza toga, dakle, da njihovi simboli su tu. I onda može da se kaže da je masonerija tu prisutna sigurno, dakle, definitivno, ali to su ovi koji su po znacima navoda naši. E sad, ako ima vanzemaljaca, to je sad ta priča koja je isto
jako ozbiljna, ako ima, tu su sigurno dobri. Znači, zašto? Dobri, pa zato što ne bi dobili, njima ne bi bilo dopušteno da dođu do nas. Ako nisu dobri, oni bi nas uništili. Znači, imaju veće tehničke, tehnološke mogućnosti, dakle, daleko su iznad nas, jer su došli od nekud. Dakle, sad tu je reč o neke, o svetlosnim godinama po onome što pričaju astronomi. Dakle, definitivno ko bi mogao da savlada taj prostor i da dođe ovde i da bude živ, što bi rekli, na našem prostoru, on je toliko ispred nas da ne bi palo na pamet da nam nešto čini, jer bi mogao to odmah da uradi. Dakle, mogao bi da nas uništi, a on to ne radi i samim tim pada u vodu ona cela priča o tome kako postoje neki zli vanzemaljci koji su ovde među nama i oni utiču na nas i prave od nas još gore nego što jesmo. Od čoveka je nemoguće napraviti nešto gore, dakle, zlo u njemu je savršeno zlo i zato je upravo naš sveti vladika Nikolaj Velimirović, kada je govorio o tome da je osnovni rat rat protiv zla u sebi. Dakle, mi treba da poništimo zlo u sebi da bismo imali šansu da opstane. Kažete, vanzemaljci, iako postoje, znači oni su verovatno dobri. Znate priču ono sa Anunakijima koji su gde su bili ta dva sina, ta Enki i Enlil, i Enki je bio navodno za čovečanstvo, a Enlil je bio protiv, pa je onda i taj Enlil pustio taj veliki potop da bi se ljudi podavili, da bi nestali. Da, to je priča Sitchinova 12. planeta. Razumem pitanje, što bi rekli. Dakle, imate dve priče, jedna je biblijska i jedna je Sitchinova. Ta Sitchinova govori o vanzemaljcima, o tome kako je neko sišao sa neba, samim tim je vanzemaljac, jel? Znači, čim je sišao sa neba, onda smo mi klonovi. Po toj priči čovek je kloniran i onda su to sad, tu se onda i nefili mešaju tu priču, i nefili i ono stupanje nefila odnosa sa čovečicama, što bi rekli, i onda zaista imamo nešto što mi, mislim, na ljudski rod nismo razjasnili. Mi ne znamo šta je istina od toga, da li je biblijska priča istinita, iako je ona podrazumeva da su nefili Božja deca, znači da su Božja deca stupili odnos sa čovečicama, odnosno sa devojkama. Ne, mi to ništa ne znamo. Šta je sad naš osnovni problem? Naš osnovni problem je upravo znanje. I kada bismo znali dovoljno, verovatno ne bismo bili u laži. A sve dok budemo lagali, to mislim na sve, lažu nas u školskom sistemu, dakle, lažu se roditelji i decu, nema ko ne laže. I sve dok bude to planeta laži, mi nemamo nikakve šanse da budemo u ljubavi. Dakle, druga komponenta nam nedostaje, a sve vreme govorimo ili to pretpostavljamo da je istina, da je Bog na nivou principa istina i ljubav. Dakle, mi bismo trebali da budemo međusobno u istini i ljubavi, a to nismo. Dakle, definitivno dok na neki način ne dođemo do istine, mi ćemo biti otuđeni od svog izvora i normalno je da postradavamo. Recite nam o tim vanzemaljcima i da oni postoje, iako oni postoje na zemlji. Da li možete da pretpostavite koji je njihov cilj, šta bi mogao njihov cilj da bude? Zašto su uopšte ovde? Sviđa mi se to što kažete da pretpostavim. To je jedino moguće, dakle, definitivno. Pa mislim da... Da li je to možda ona potraga za zlatom? Šta, da li je? Da li je potraga za zlatom, jer su oni zavodno došli zbog tog zlata? Ne, to bi bilo, mislim, to bi bilo...
glupo za vanzemaljce. Mislim, kad bi to trebali raditi, onda bi to odradili opet zbog tehničkih, tehnoloških mogućnosti mnogo lakše nego što mi zamišljamo. Logično bi bilo da, upravo zato što smo došli do vremena u kome se nalazimo, gde pretimo sami sebi samouništenjem, da je mogući cilj da nas spreče u tome, da se ne uništimo. Jer samo uništenjem ljudskog roda mi zapravo uništavamo Boga u sebi ili sebe u Bogu. Dakle, to je izuzetno važno da ne nestane ljudski rod, a pretimo nuklearnim oružjem jedni drugima, što bi rekli, i pitamo se stalno da li će da se zloupotrebi i nuklearno oružje u sledećem ratu. Dakle, mnogo puta sam odgovarao i na takva pitanja. Logično je da može da nas spreči u toj ludoj zamisli ili to da upotrebimo nešto što radi, ili po znacima navoda, radi na subatomskom nivou, a subatomski nivo je polje nulte tačke, a polje nulte tačke je po naučnicima iz kvantne fizike Bog. Dakle, mi zapravo, ako uništavamo mikrokosmos, to je sebe, ili Boga u sebi, ili polje nulte tačke u sebi, ili elementarne čestice, a isto napolju, što kaže, van svom bića, mi smo protiv Boga, na toj vibraciji uništan. E sad, da se to ne bi dogodilo, može samo da reaguje Bog ili da reaguje neko po istoj zamisli. Ja ovo što govorim, ja mislim da je unikatno iz prostog razloga što ni ja nisam slušao odgovor na to pitanje kod nekih drugih ljudi. Ja mislim da to ima jedinu logiku, dakle, da neko dođe sa dobrom namerom, da ima razloga da bude tu među nama, a da pritom imaš dokaze da se pojavljuje povremeno, i to gde se pojavljuje, iznad vulkana, pa se pojavljuje iznad, izlazi iz okeana, ulazi u okean, znači na mestima koji su nedostupni običnom čoveku. I onda imate, recimo, knjige koje su napisane o tome, da ne pričamo o stotine hiljada knjiga, ne stotine samo knjiga, u kome se govori o tim fenomenima. Čak vrlo ozbiljne emisije su snimljene, čak i vojne emisije su snimljene u vezi sa tim fenomenom. Da ne pričam o tome da su počeli i predsednici država da govore o takvim fenomenima. Dakle, definitivno, ukoliko jesu među nama, oni po meni imaju pozitivnu ulogu i mogu da spreče čoveka takvo kakav je sad, neumnog, obezboženog, da ne učini neko veliko zlo. Ok, hvala. Ajde da ostavimo još neke teme za neku drugu priliku, za neku drugu emisiju, ako ste raspoloženi za to. I pitao bih vas na kraju, napisali ste negde oko 25 knjiga, koji je vaš motiv za to? Pa, prvo da kažem da želim da imate što više emisija. I želim da imate što uglednije goste i da to privuče pažnju gledalaca. Mislim da događaj koji slede će omogućiti tako nešto iz prostog razloga što nam je život sve uzbudljiviji, što bi rekli. Sve je zanimljiviji. Mi ne možemo pobeći od te budućnosti jer je tako skrojen čovek i tako događaji koji slede će biti svakako zanimljivi zbog opstanka, znači borbe za opstanak ljudskog roda. Što se mene tiče, ja sam i napisao tih 25 naslova, a u osnovnom opusu 13 knjiga, pozitivan broj 13, jer je to numerološki četvorka, jako važan broj. U tih 13 knjiga sam napisao zapravo
ono što želim da pomognem svom rodu prevashodno i ljudskom rodu uopšte i univerzalnom čoveku, da što više znanja uđe u tu budućnost, koje to znanje će trebati ljudima. Ni od koga ništa ne tražim, samo nudim znanje, i to razlog što to radim je to što sam školovan od strane svog naroda i želim da mu vratim tu privilegiju koju sam dobio. Znači, jednostavno se osjećam dužnim svom rodu i ja to uzvraćam na taj način stečenim znanjem i, ajde kažem, svim onim što sam uradio u formalnom sistemu, mislim na škole koje sam završio, a ima ih puno. To u mojoj biografiji može da se vidi da je to baš dosta škola. A osim toga, funkcije na kojima sam bio su mi omogućavale takve informacije koje nemaju, uslovno rečene, civili, pre svega civili, i položaj, nivo položaja omogućavao da sam upoznao i predsednike i generale, znači to je neki vrh, eto, njima se uglavnom sudi, znači ovo društvo, ovaj ljudski rod njima sudi zato što su branili državu. Dakle, eto, i zbog tih ljudi, između ostalog, koji su tamo izloženi, ajde kažem, svetskoj nepravdi, jer narod koji se branio ima pravo na odbranu, a nama sudi kadija, znači on nas je i optužio i sudi nas, eto, zbog njih sam napisao te knjige. Pola od njih, ili ajde, šest knjiga su u izlaz. To su knjige Neokortikalni rat i svih pet knjiga o moći misli, a sedam knjiga je zapravo o stvarnosti u kojoj mi živimo. Dakle, da bi ljudi shvatili gde žive, da shvate koliko je to opasan svet, tu su napisane knjige bukvalno i o kontroli kretanja ljudi, o kontroli uma, o tome ako bismo želeli da se branimo, na koji način da se branimo, kako da napravimo strategiju odbrane u ovim uslovima u kojima živimo, ne u nekim imaginarnim uslovima, o medijskom ratu u kome sam učestvovao kao portparol Vojske Jugoslavije. Knjiga se zove Gušenje istine, ja više nemam, razgrabljena je, a nemam novca da je ponovo štampam. Možda se javi neko ko je zainteresovan da radi sa vama. Znači, ne, ja samo hoću da kažem, nevažno je, ona je za mene u istoriji. Volim što sam je napisao, jer moraju ljudi da shvate šta je medijski rat, mislim, ko učestvuje u njemu i kome smeta istina, a mogu da kažem da smeta državi istina, i našoj državi smeta istina, kamoli onima koji su je okupirali. Onda knjiga, recimo, Kako izlečiti zapad, govori o tome gde su sve bolesti od kojih bolujemo svi zajedno, to je izuzetno važno. Imam, recimo, knjigu Osvešćenje, gde da ne pričam o pohvalama, znači gde govorim o tome kako čovjek treba da progleda i šta sve treba da shvati, na primjer da shvati koliko je lažna istorija u kojoj mi živimo, a mnogi istoričari toga nisu svesni, i kad god se sa njima susretnem, ja ne mogu da verujem da oni toliko malo znaju o istoriji, da je njima istorija koje su nam neprijatelji napisali, a to se kažu pobednici pišu istoriju, a pobednici su nas pobeđivali, oni veruju u tu istoriju, neprijateljsku, što bi rekli. I konačno, evo, poslednja knjiga koja je izašla u julu mesecu, izuzetno je lepo prošla, ja sam toliko zadovoljen sa tim, da zove se Oci iz srpske apokalipse i govori o tome kako je srpski narod došao u situaciju u kojoj se nalazi. Znači, koliko je to važno da se shvati da smo na kraju apokalipse, da nije apokalipsa ispred nas, da je zapravo apokalipsa period koji se zove istorija, i istorija polako izmiče, mi smo na kraju,
apokalipse i polako se prestrojavamo u tom procesu osvešćivanja za ponovni put ka zlatnom dobu. Ja sam siguran da će ljudski rod da se izvuče iz situacije u kojoj se nalazi, makar onako kako to predlaže profesor dr. Velimir Abramović, jer su mu jako zanimljive zamisli šta bi trebalo da radimo u ovom vremenu, ali u svakom slučaju izlaz je da se oslobodimo laži, dakle na ovoj planeti laži, da se oslobodimo mržnje na ovoj planeti mržnje i da se konačno oslobodimo i fizički i energijski i duševno i duhovno. Hvala. Da li bi neku knjigu posebno izdvojili koja vam najdraža, recimo, od svih tih knjiga? Pa vrlo je neobično pitanje. Svakako ne bih. Svi, ako imam 13 dece, sve 13 su jednako voljena deca, a isto tako siguran sam da su istog nivoa, jer nikad nisam napisao knjigu ako nisam bio zadovoljan sa njom. Dakle, ne želim da recimo izađe knjiga pa mi neko kaže da mi je prethodna bila bolja, i ne želim da mi neko kaže za neku knjigu ova mi je najbolja. I evo za kraj, da se zahvalimo profesoru Svetozaru Radišiću što je učestvovao u emisiji i nadam se da će da prihvati neki sledeći poziv da učestvuje u emisiji. Pa to je, mislim, moram to da uradim iz jako mnogo razloga. Ok, hvala. A vama, poštovani gledaoci, predlažem da se prijavite na naš kanal i da budete u toku, znači, kad bude izašla neka nova emisija sa nekim interesantnim gostima. Hvala i doviđenja.